I veliki pozdrav svima, moje ime je Ivica, a možete me zvati Ica. Znači, ovo je uvodni klip i u uvodnom klipu ću pričati što ćemo raditi na kanalu, što će se biti na kanalu. I to je to ovako. Sad mi se fokusiram baš na igru, tako da neću baš biti na kontroli. Znači, na kanalu ćemo snimati CSGO, kao što vi vidite. Biće dosta pravi, znači, otvaranje kutija, sezancija. Biće dosta sezancija. To je jedin razlog da me zapratite, ali ako vam to nije bilo dovoljno, znači, poslušajte dalje, da li ćemo snimati sve vezane uz dizajn. Znači, izrada skinova za CSGO, logo, cover i dosta stvari. To je to, ljudi. Nećemo previše duljiti ovaj klip, pošto je uvodni. Očekajte uskoro novi klip. Ostavite svoje neka mišljenja, šta vas sviđa, šta vas ne sviđa, šta želite vidjeti u kanalu. Ako želite igrati sa mnom, ili nešto trade, ostavit ću dolje u kanalu linkove. Subscribe-ite se, share-ujte, like-ujte, komentirajte i to je to. Hvala što ste gledali.